Evo, unator suncu, ipak je danas malo friško. Daj, Fleki, ajmo se javiti igrat. Daj mi, Fleki, bacit ću ti. Daj, Fleki. Fleki, daj mi, bacit ću ti tu. Vidi je. Pa daj mi, nemoj biš. Bacit ću ti pa štrčat. Aj se ljuti malo, aj. Fleki. Fleki, daj mi, bacit ću ti CD-vitu, aj. Flekice, vidi me. A ja ću se igrat s tobom. Vidi, Fleki. Da ne bi slučajno. Oči se uprte u imatelja koji je ošao po jaketu, jer eto, zaustio sam reći, unatoč suncu ipak je friško. Nije dan pravi prolitni. Fleki, vidi kako će ti nešto nabiti. Evo je, dočekala je balun. Da, jutro je puna energije, manje više kao i mi. Evo je. A baš sam lipa. Oš meni dati. Bija sam neki dan sa jednim Merdel terijerom. Moli ga gazdarica. Moli ga da joj da balon da iduća. Ma nema šanse. Ne, ona meni da. Pusti. Slučajno. A vidite tu nogu.